Dobar dan poštovani gledalci, danas je ponedjeljak, vi gledate emisiju Balkan Party i današnju emisiju posvećujem grupi Odžila. Dakle, idemo redom, dobro mi došli, Daša, Sanja, Boban, Boris i Andrej. Sa lepim povodom, dobrodošli, sve je tačno. Sa lepim povodom, naime, tačno za nedelju dana, dakle 31. maja je koncert grupe Odžila. Od priče, Sonja. Na jednom divnom mestu, u pozorištu na Terazijama, u sali koja odgovara našoj muzici, koja nije prevelika. Nama u principu takvi prostori mnogo više odgovaraju, koji imaju neku svoju intimu i pozorišne scene nam zapravo vrlo odgovaraju. Jasno. Ja verujem, samo se bojim da neće biti malo mesta za sve one koji žele da vas čuju i da vas... Pa onda ćemo ponoviti na jesen. Da, mislim, ne odmah. To nije problem. Da, dobro. U svakom slučaju, sada kada ne bismo računali onu pauzu, kada ste bili kut koji, mili moji, kada ste se rasuli po belom svetu i ovom onoma, koliko bi ove godine u principu brojali? Nemoj da kažeš, Ne bismo. Da u nama čuče talenti, a onda su talenti ustali jednog dana i mi sad imamo punih 32. Ja još nisam napravila, ona je starija godina. A ona je starija godinu dana, dobro. Dobro, ali pretpostavljam da, bez obzira što je toliko godina prošla, malo da uozbiljim kao priču, a sad ćeš ti reći, naravno da je tako, Jelena, potpuno si u pravu, da je svaki novi susret sa publikom prava radost. Potpuno si upravo. Pa to su pravo da mi kažeš. No dobro, ne, sad bi se šali, se radujete tom koncertu, da li se pripremate ili onako... Naravno da se pripremamo i imamo i malo tremu i paniku, iako stvarno nam nije ni prvi, da ne kažemo koji je, ali uvek je odgovornost naš izaći sa jednim ozbiljnim, serioznim programom koji naravno treba da napravi dobru atmosferu i da razveseli ljude koliko god je ozbiljan. Iza svega toga što izgleda tako lako stoji odličan rad i možda čak više senzibilitet nego rad i znanje da slušamo jedni drugi. Jasno. Ja bih rekla još nešto, ne samo da razveselimo ljude od muzike i umetnosti, uvijek se očekuje da treba nekoga da uveseljava. Zbog čega treba da uveseljava? Možda treba da angažuje malo emotivno, malo drugačije. Mislim da nam negdje to je te vrste dodira nedostaje u ovom savremenom vremenu, kada nekako nemamo vremena ni sami za sebe, a kamoli za nekoga pored nas. E, upravo jedan ovakav susret je ta vrsta poziva na suštinsku komunikaciju sa samim sobom prvenstveno, zahvaljujući muzici koja jedino tu poruku i nosi. Šalje, jasno. Što je pa? Ja, novo si rekla, svaka ti je kao nego što. Da, no dobro, vratit ćemo se našoj priči, naravno pričat ćemo o grupi Odžila i uživat ćete u njihovoj muzici.